Ćao svi drugovi, kao što vidite još jedna epizoda. Ovog puta se zvati Cash Taxi, očekujemo neke prolaznike. Uđi. Zdravo brate, slobodno? Uđi slobodno. Tako. Nemojte se skup. Neće. Momci, zatvori vrata, vežite se. Dovezno. Jedno iznenađenje za vas, dobrodošli u Cash Taxi. Boje vas naše. Recite mi samo dok se vozite. Aleksandar plac. Pusti ja da kažem brate. Aleksandar plac. Tako. Ok, spremni se za pitanje. Svako pitanje, znači, prvo da vam kažem pravila, svako pitanje donosi 10 eura. Dobro, brate. Može. U stvari malo. Ok, Neka bude 15 brate. Može. Dobro, ipak 10 idemo, ajde. brate, ja ovdje određujem pravila, znači. Ok brate, nismo znali. Mi možemo da Ako hoćete se izađemo. igramo ćemo, ako ne izađe napolje. U redu brate. Ok, idemo. Prvo pitanje za vas. Vozi i pitaj. Ko je predsjednik naše države, Srbije? Boris Tadić. Mene Nemojte da se pitao, čekaj, pa mene si pitao. Važi, te pitam. Ko je predsjednik naše države, Srbije? Tomislav Nikolić. Tačan odgovor. 10 Jara! Idemo dalje. Drugo pitanje. Kad je potonuo Titanic? 90. aprila. Kako vam ponovi pitanje? 19. aprila. A imamo li... Godinu. Pomoć prijatelj. 2005. godine. Tačan odgovor, mlađiću. Imate 20 eura. Ajmo na bolje. Gdje ćeš brate 20 eura brate, gdje ćeš napoj? Ne Ok. pušta se ovo. Treće pitanje za vas za 30 eura. Može. Koja država proizvodi BMW automobile? Ne ti, sad drugi. Ajde mi pokaži. Srbija. Tačan odgovor, mlađiću. Jala. Ok, znači sada svako pitanje donosi po 20 eura, znači imate 30. Oh yeah! Idemo za 50 momci. A brate? Pođi brate, idemo brate, šta je? Sve On je stao i samo pita. Samo pitam ja, uživajte. Ja ću ti poslije zašto ne mogu da pođem. To? Ajde. Četvrto pravi pitanje udes. za vas. Za mene? Četvrto pitanje za vas. Za vas. vas. Sve vas dobro. Čije mladunče srne? Ajde, propuštamo tebi ovo pitanje. Ne znam. Znači, Evo, njemu smo propustili, ajde. da vam malo olakša pitanje, koja je majka srne životinje? Srne. Majmun. Tačan odgovor, mladić. Imate 50 eura. Ok, ide peto pitanje za vas. Ajde. Za sve vas. Koja je najjača životinja na svetu? Dinosaurus. Kengur. Dinosaur sam. Tačan odgovor. 70. Bravo, mladić, imate 70 eura do sada. Niste iskoristili ni jednu Čekaj, pomoć stop! prijatelja. U stvari ti nisi ni vozio. Upravo je brate sve. Ovaj pojas je... Ok, idemo šesto pitanje za vas. Ne idemo negdje, čekaj šta je sve. Šesto pitanje za vas. Ko je napisao azbuku? Ej brate. Boris Tadić. Čekaj. Ponovi pitanje. Boris Tadić. Momci, nije smešno, znači ovo je tačan odgovor. Imate 70 eura. Ne be 90. Pogrešio se? Dobro. Malo pre je bilo 70. Jesu pravo, ja sam teo malo. Ajde, carap. Imate 90 Mogu da eura. otvorim prozor malo? Ne, brate. Ne može, pa ladno, Nema lup. ne radi mi klin. Sada svako pitanje donosi po 30 eura. Oha. Pitanje ide za Damira. Kako je tebi znam ime, brate? Nemam pojma, odakle znaš. A ti si onaj poznati reper, tako? Ma nisam, čini se. A čuo sam je za tebe. Onda je super. Znači imate 90 eura, sada svako pitanje donosi po 30 eura. Osmo pitanje, jasno. Molim vas bez kašljanja ovdje. Ja si pitao da otvoriš vrata. Ok. Osmo pitanje za vas. Kada je bilo bombardovanje u Srbiji? Ja mislim da to znam Mićo, kaži brate. Izvolite. 92. godine. Tačan odgovor.
120 evra, oda? Imate 120 eura. Ajde zađemo na kraj. Ne, čekaj do 500. Izađite dok ja ne pođem. Mislim dok ne stanem. Okej. 9 pitanje za vas, za 150 eura glasi. Abe, koje rupe? Pazi onda rupe, rupe. Kako si to izrazavaš? Izađi napolje. Ne. Ovo gledaju djeca da bilo. Izađi napolje! Vozi tamo, bre. Evo, Smireno, brate, ovaj. Oni Dečko, nam još po nije naše ni znati. došao. Smiri se, to je šofer. Tako je. Što ga diraš? Vi znate ko sam ja? Ne znamo. Ivan Ivanović. Ivan Ivanović Zmaj. Mr. Helito, be. Okej, 9 pitanje za vas. ti. Glavni grad Nemačke je koji? Berlin. Herta! Ko je to rekao Berlin? Ja! Crko da Bog da ne taš odgovor. Šalim se, tač odgovor. Imate 150 eura. Zadnje pitanje za 30 eura i za vaših 180 glasi. Dobro. Najbolji pevač u Srbiji koji? Toš Projeski. Lažeš. On je Dobro, umro, on je umro, a sad... Trenutno koji je? Vlado Georgije. Hoće neko da kaže tač odgovor. Ekrem Ljeverić. A bre, ta... Bravo! To je tačno, idemo! To je taj. Za sad imate 180 eura. Ajde zađemo malo. Sada Čekajte ćete... me polako da nas pita čovjek, be. Koliko imam pare, be? 180. Znate samo da vam kažem nešto prijatelj. Ja nemam benzina. Nisam vas ni vozio, što znači da nemate ni pare ni vi da dobijete. Lele, Šta da kažem? Si ti normalan? Pa što si rekao cash taksi. A nisam pošao, brate. sad ću da te ubijem ovdje. A nemam gorivo. Mogu vam da vam dam 20 eura da se vozite taksijem, a 160 eura ja meni u džep sam. Da kupim Šta gorivo. vi kažete mu sam to? A ovo je nešto sumnjivo da nije ovo neka druga emisija. Nema šanse. Ne, hoćete vi 20 eura da izađete napolje. Nećemo. Nećemo. Ovo je krađena emisija. Ukrađena. A gdje je pečat? Da nisam od tebi ukrao možda, a? Nikad. Koju emisiju ti snimaš? Jebi me Milunku. Koji? Cash taksi, ali ja plaćam redovno, ali ti ne plaćaš. Da vam dam 20 eura da izađete napolje. Ne. Manja, Nema šanse. Da vam 30, nemoj da zove policiju. Nema šanse. Ajde, zovi. Ja zovem policiju, Evo treba. misli, stigli brate, na cash 180. taksi misle, šta sam? Ljudi, gdje sam stigli? 180. Ovo jeste cash taksi, ali ljudi nemam goriva. A Ali imate imaš pare? pare? za mene. Ma imam samo 20 eura. Ma imaš pare. još ti, ajde ću. Mm. A be ti si taksista, brate, ti voziš. Nemam Nike mi. Nema ovdje Nike, samo Adidas, nema. Evo, brate, i Ripek, brate. Ja. Nemoj se drži. Šuma, brate. Ko? Znamo da si poznat po tome da imaš veliki glas. Ubit ćemo te, bre. Izvadi pare. Koga ćeš bre dugoš? Izađi napolje. Ajde. Pisat ćemo Ne, grafiti neću po da toj koži, izađem dok mi ne daš pare. Stefani, izvadi nož. Čekaj, brate, možemo... Znači, ovo je bilo samo šala, daš vam pare, brate. Ajde. Stvarno, brate. Znači, polako, kakav nož, bre, nećemo se bijemo naši smo. Ti si cigan, mi smo Srbi. Izješ ti ciganima, znaš. Ako si mu rekao, brate. Ili kao prvo ne kažete cigani, Nego Rome. Romovi. Romanja, ajde be, cigan. Romovi si kažu. Dobro. Rogovi. Vi znate što znači Imaš reći... par? Čekaj, polako, čekaj. imaš par? Daću ti pare, čekaj. Kad prijem dječji dodatak. Znate vi Ovo je šta, materijalno, brate. šta znači reći cigani? Šta znači? Zna neko da što je? To je latinska reč, što znači prljav, ne znam ja, oni koji kradu. Mi tačno. Lažeš. Ti ćeš meni da kažeš. Pa ja ovdje vodim keštaks, ja znam sva pitanja. Stajali, bre. Vodiš, nemaš pare. Znate bre koji je meni deda bre? Koji? Ekrem Jevrić. Uuuu. To je najbolji čovjek u Srbiji. Najbolji pevač. vidim u ličić Srbiji. Svih vremena, brate. Vidim ličice. Evo živim u New Yorku gradu. Dosta, brate, original si, majke. Nema Sve šta, na dedu, nema šta. brate. Nemaš to. Ajmo Sve da na dedu. Amorgina. Najbolji pevač u Srbiji. Evo zbog toga vam dajem 30 eura, izađite napolje. Ne. Ne, brate, Nema rekao šanse. si imaš pare. 180 evra. Nemam brate pare. Pa da imam pare ne bi radio ovdje za... Imaš u banku, brate. Ne bi radio za... Imaš u banku. Obrite ga na suvo. Čekaj brate. Imaš u banku. Nemoj, samo se smiri brate. Polako. Čekaj, a što ti ne izaš bre da ideš da kupiš sok? Ma nemoj ti polako. A što vi vas dvojice nećete izaći da kupite sok? Dajem pare. Daj nam pare, bre. Ne, kupio, pa daću ti kad se vratiš. Ne može to, brate. A vi stanite samo ovdje. Će vas krade, be. Pa nismo pederi pa da... Pa nismo... Dečko nema gorivo, Čekaj kako da brate, nas krati. nisi peder, tek smo se upoznali brate, polako.
Vi ste gejevi, niste pederi, brate. Brate, Nisam ja za tebe, brate. izvini, brate. A šta radi crnac u našem društvu belom? A mi smo beli. Ne znam, crnac, brate. Mislim Izađi napolje crnac. A znate vi koji sam nam ovdje? 50 cent. 50 cent. Sam si šta? 50 dinar. 50 dinar, da. Šta je? Ko si ti? Reci mi ko si ti, bre. Koje pare tražiš ti od mene, bre? 180. 180 eura. Daj ću ti ja 180 pestica u glavu. Šta? Čekaj, ne, čekaj. Nisam to mislio. A nemoj tako, brate. Nemoj tako, brate. Nisam ti ja, Ali brate. ti, a izbacite ovog će nas napuni virusom, brate. Šta? Vidiš ovu salamu? Čekaj. Ljudi, Odakle ti salamu ja cash taksu, ću brate? morati zvati da zovem policiju. Odakle ti salamu, brate, u cash taksu, nemaš para, brate. Pa to dajem ljudima. Da je salamu. Da vjeru sa nama. Ovo je gratis za svi. Zatvori vrata, mladiću. Zvonite Tadiću. Pone vjeru samo. Ovaj dan. Zatvori vrata Tadiću. Moraš da jedeš ti kubasicu. Znači, ja bih vas zamolio da izađete napolje, znači. Neću! Imaš ti par u banku, brate? Imam. Evo daću ti broj To može. kreditne kartice. E to može, Daj, ajde. Evo, nemoj ti zapiši nas da lažeš. 200, 300, 400. Hoću keš Evo pare. sad ćemo da pišemo. Čekaj, imam jedan Galaxy Extra. Nemoj da mu veruješ, druže. Gledajte šta imam, brate, ovo i nemam par. Dobro da mi ne veruje, pa da li ja lažem? Uzmi telefon, zovi. Evo, Okej. vidi. Da mi umre deda. Sad ćeš vi da vidiš kod Ekrem Jevrić. Tvoj deda ima pare, Imamo i mi Ekrem našu Jevrić. mafiju. Pa idi kod mog dedu, bre. Pa ili traži ti Eno ga moj deda na farmi. I, možda umro do sad. Neće tamo da bude sluga, hoće da bude gazda. Crko da Bog da ima. mafiju da ga ubiju. Nemoj, brate. Zovi mu. Zovi me. Nemoj on Ne, nas ne, brate. da se ovdje zajebava. Nemojte tako da pričate. Ne, Njega ne, bole u jajce. U jajce ga boli, brate. A što ti mnogo volim, brate? Ne znam, brate. Šta Mogu ti se- meni kažeš, ti peder, šta ti je, brate? Ne, stvarno. A nemoj zoveš mafiju. Ne, brate, čekaj. Zovem ja Munju i Frku, brate. Ne, brate. Sad će stići Kristijan Glubović, vidjet ćeš ti. Ne, brate, ovo je Ja Munja sam i izaći Frka. napolje. Daj nam pare pa ti izađemo. Ti, brate, znači piši taj broj, brate. Imaš u bre banku. pare u banku, bre, pa traži pare. Imaš, brate, a? Aj, piši, brate. Imam, bro. Daj nam karticu, bro. Daj mi. Piši Daj mu ovdje, neka brate. piše, bre. Sad Piši će ga ovdje, namjestimo mi. Šta da pišem? Broj od kartice, od banke. Znaš da pišeš? Ne znam, brate. U stvari znam, ajde Da kaži. pišem ja pa da mi stane otisak. Ajde, kaži. 200, 300, 400. 200, 300, 330, Stavi ovaj si piše 330. budalo 330. 300 piši. Šta si rekao? Buda. Jeste, rekao ti budalo. Ej, Ugasi tamo kameru. ruke dol. Rekao ti je budalo, majke mi moje. Pa jeste buda. Čik polako. A ti zazivaš da si bio, a? Ne, da vam te ne bi postane, ja bili. samo kažem šta je rekao, brate. Nemoj tako, brate. Neću ovdje da bude neko glup. Da tako, brate? 200, 300, 400. Pokaži tamo To je. isto, bre. Ime Munja Krkatić. Kako? Zamisli Munja ovaj Krkatić. iPhone koji mu Nikad ću, brate. A Daj pitat ću Kevu i dedu, brate. Munja Krkatić. Ne, Slobodan Krkatić piši tamo. Slobodan? Tako. Ček, ti meni sećaš. Ne, Slobodan, Munja me zovu. Slobodan Munja? Vozim kao Munja, brate. A, zato. Okej, brate. Vozi bez gorivu. Znači, ti imaš tu 20 eura, uzmi to, znači... Aaaa! Što je normalno? Ja, 200 eura imaš. A 20 za koga? Ljudi, 20 uzmi za tebe, brate. budite vi tu, ja idem, brate. Ne, nećemo tako, ej. Može Ako idete, morate svi idete. Može. Evo je da ovdje ima jedan Jaš bar. parkas, ajde. Ne, ajde svi idete ljudi. Idem ja, Ne, ajde. ne, Idem ja, ne, ajde. ne, on će ide. Ajde, idem ja. Debe ideš, ti sediš tu, brate. Njima da budemo ovdje. Nemojte da ga pustite šta. Ne, Ne, be, ajde, Dođi, ide. sediš tu. Ko je ovdje opasan? Ko je ovdje opasan? Ja sam. Dođite ovdje, sedi, ja Neću idem vam u da pare. stavim moj auto ovdje. Ja idem u pare. Dođi. Ovaj auto vredi 350 eura. Sad ću ti da vidiš. 100 dinara, be. Ajde. Šta radite vi sad? Alo, bez zatvare. Sad ću ja da vozim. Ne! Nemaš gorivo, ne sme. Ajde, trči. Pusti me da izađem. Ne. Beži bre! Vidi se matorčino jedno. Sad ću ti da vidiš koji si ti šofer. Ma beži bre tamo. Ne, smiri se ovdje da sedi. Aj, ubi me, lele! Ubite ga. Sad se vidi on. Pa koga be ti? Jel vidiš ovo salamu?
Šta je ovo? Čekaj, nemoj brate, čekaj. Uzeo sam pare. Što ga pitam? Ajde, izađi napolje, brate. Izađi. Ćao, brate, hvala ti, brate. Super si lik, brate. Super si ti lik, brate. Ja sam čovjek, brate. Ja se nisam... Da, super si lik od čovjeka. Ajde, evo ti ga sad, evo ti ga. Ajde, čao. Kretenu jedan. Čovjek da vidite kako se bije. Čekamo sljedeće prolazike. Ej, karticu da mi vratiš!